Dobar dan i dobrodošli u Tako stoje stvari. Ja sam Sanja Dragićević-Babić. Da vidimo šta su vam pripremili za ovaj četvrtak. Stigao je gas u Požarevac. Šta to znači za razvoj grada? Na dan izazova proveravali smo ko je koga izazvao. 60. godina prošlog veka zaljubio se u flautu i ta ljubav traje više od 5 decenija. Naš gost, Ljubomir Dimitrijević. Mogu li tango da igraju ljudi zrelog doba? Borba sa sterilitetom i novine u procesu vantelesne oplodnje o trošku države. O tome u fokusu. Na teritoriji Požarevca završene su i radovi na izgradnji primarnog i sekundarnog voda. Po prvi put je napunjena gasovodna distributivna mreža, što znači da su građani korak bliže tom energentu. Aleksandra Marković iz Požarevca nam se upravo javlja. Aleksandra, ima li interesovanja i šta brine građane koji žele da se priključe na gas? U gradskoj upravi kažu da je do sada podneto 2000 zahteva. U avgustu bi prvi domovi trebalo da dobiju gasa. Gas je sada dostupan svim mesnim zajednicama na teritoriji Požarevca, osim u centru grada, Kostolcu i mesnim zajednicama koje gravitiraju ka njemu, kao što je Klenovnik, Stari Kostolac i Drvno. Oni se greju toplovodom iz elektrane, a pošto su blizu kopova, smatraju se ugroženim, imaju subvencionisanu cenu grejanja koja se ne može porediti ni sa čim drugim. Ipak, interesovanje je veliko jer nemaju svi tu privilegiju. Da čujemo građane. Pa ovo će sigurno dole mi kuća, on je prošao pored mene, pa će da vidimo koliko uplata po domaćinstvu. Hoće svako da se donese. Ja ga koristim već 44 godine, ali na šporet i no, da, tri boce i dve male, tako da je izuzetno dobro, ali ovo mi se ne sviđa, mnogo je skupo u voćenju. Planiram parovod, inače gas me ne interesuje. Zašto? Pa zato što je bolje parovod. To je tu, naš. I jeftinije. Dakle, građane najviše brine to koliko će morati da ulože na samom početku, jer pored priključka mnogi će morati da ugrade pumpe, radijatore, kotlove i druge cevovode. Sa nama je gradonačelnik Požarevca, Bane Spasović. On će nam reći koliko će koštati priključak. Pa ja pre svega moram da kažem da smo mi zvanično do sada odobrili negde oko 900 priključaka, mada još nisu ni počela zvanična anketiranja. Imamo podataka da je već preko 2000 građana zainteresovano za priključke. Priključak bi trebao da košta negde oko 650 evra, ali u razgovoru sa direktorom Srbijagasa oni razmatraju i mogućnost vrlo povoljnog kreditiranja na period od 2 do 4 godine, što bi u svakom slučaju olakšilo građanima njihove budžete da na jedan lakši način se mogu priključiti i dobiti gas. Koliko su trajali radovi, koliko koštaju, koliko cevovoda je postavljeno? Pa, vrednost cele investicije na našoj teritoriji je 12,5 miliona evra plus nekih 5 miliona evra za materijale. Radovi su ukupno trajali negde oko 3 godine. Gradska uprava je izdala 33 upotrebne dozvole i samo da dam jedan podatak, a to je da je ugrađeno preko 300 km cevi za gasifikaciju. Gas je možda u Požarevcu najbitniji zbog industrijske zone. Jesu li se kompanije neke već prijavile? Pa naravno su se već prijavile, ja mislim da su već neke izvršile priključak u industrijskoj zoni, posebno to radi jednog našeg velikog investitora iz Turske, kod koga očekujemo da se zaposli sada negde preko 1000 naših sugrađana. A i također moram da kažem da sada naši sugrađani, za razliku od mnogih drugih sugrađana iz Srbije, imaju mogućnost izbora između toplifikacije i gasifikacije svojih domaćinstava, a možda će neki iskoristiti upravo oba energenta. Kažu da su kompanije često odustajale od ulaganja baš zbog nedostatka gasa, imali najava za nove. Pa mi već imamo dosta razgovora ovih prethodnih godina sa mnogim kompanijama i siguran sam da će ovo zapravo biti i tekako važan način privlačenja budućih investitora ovde u našem gradu, a posebno što isto takođe očekujemo da se uskoro otvori jedna trafostanica koja će
praktično preuzeti rezervno napajanje celog grada i naravno dati dovoljno energije za industrijsku zonu. Hvala vam, gospodine Spasoviću. A prvi radovi na uvođenju gasa počeli su već 2012. kada su urađene prve eksproprijacije. Do sada je u svojinu države zbog gasa prešlo skoro 2000 parcela. Požarevac, odnosno dovođenje gasa u Požarevac, važno je i zbog celog Braničevskog okruga, gde će radovi trajati još 3 godine. Sanja? Hvala ti, Aleksandra, i tvom sagovorniku. Mi se vidimo u drugom satu. A sada obilazimo sportsku planetu. Sa nama je Tijana Jevtić iz sportske redakcije Naše kuće. Tijana, dobar dan i dobro nam došla. Hvala. Čini mi se da Peruanci onako su, što se tiče svetskog prvenstva, spremni. Zagrevaju i grlo, zagrele su i ruke. O čemu je reč? Da. Idemo slikom u Limu, u Peru. Idemo u susret svetskom prvenstvu. Oni se u ovom takmičenju nalaze posle 36 godina i to im je dodatni motiv bio da svoju reprezentaciju isprate na najbolji mogući način, jer Peru je igrao protiv Škotske prijateljski meč. Ovo je slika, dakle, iz Lime. Evo kako oni u svom standardnom stilu ispraćaju i dočekuju neke velike sportske događaje. Sve je bilo podređeno fudbalerima, bez obzira na rezultate prethodnih godina koji nisu baš bili na zavidnom nivou. U Peru je fudbal stvar broj jedan i to se vidi i na ulicama i svuda u celoj zemlji. Oni imaju jednu nelagodu, odnosno njihov kapiten. Pre nekoliko dana je otkriveno da je koristio doping i to su mu pronašli kokain koji je pio u čaju. Tako da, cela ta situacija nije mnogo poremetila Peruance da očekuju dobre rezultate, jer zajedno sa Argentinom, Brazilom, Kolumbijom i svim zemljama sa juga nisu uspevali da se izbore da stignu do svetskih šampionata. Sada je ovo zaista velika stvar za njih i veruju da će moći nešto više da učine, iako su u grupi sa Danskom, Francuskom i Australijom. Pitanje je šta se i koliko tu može. Ali oni se raduju i oni i njihovi kućni ljubimci. Dakle, sad su pozdravili i igrače. Kada smo već kod svetskog prvenstva, jedna osoba u Rusiji dosetila se da učini nešto neobično i da to neobično stvari pretoči u hotel. Jeste i to vrlo povoljna cena za sve one koji žele da idu u Rusiju, koji možda imaju karte ili žele da tamo baš isprate svetski šampionat. Eto prilike da po povoljnoj ceni budu u Jekaterinburgu. Ovo su kadrovi iz tog grada. A gospodin vlasnik hotela se dosetio da napravi kapsule. Dakle, ovako izgleda soba koja košta 10 dolara. Ukoliko je bez televizora, ako želite i TV u sobi, onda morate da platite 12 dolara noćenje. Dakle, ogledalo, struja i sve ono što je neophodno za dobar san. To je jedinstveni hotel te vrste u svetu zbog svega onoga što nas očekuje od 14. juna. I zbog cena koja će biti verovatno u svim hotelima, ovo će biti nešto veoma privlačno za turiste. Ovo je već od 12, pošto ima TV, je li tako? Da, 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 da. 12 kapsula za sad postoji, ima i dvokrevetna soba, tako da ukoliko neko želi, eto, prilike da se informiše i da vidi gde može da se smesti u ovom hotelu i na koji način. Prozori ne postoje, ventilacija postoji. Ne znam da je to toalet i kupatilo je to, ali verovatno sve. Je bi spavala? Pa iako bi morala, no problem, no problem. Trese trasa olimpijskog maratona u Tokiju, kuda ide i šta je zanimljivo, koliko je duga? 42 km, ali najznačajnija trka u svetu atletike je olimpijski maraton. I ova slika je od jutros, dakle, Japanci su objavili kuda će ići trasa maratona. Prolazit će naravno pored mnogih istorijskih spomenika, pored careve palate, prve careve palate, pored Tokyo Towera i sve bi trebalo da bude onako u japanskom fazonu da se zna od početka do kraja. Jedino je ostalo nepoznanica u koliko sati će startovati maraton, jer poučeni iskustvom Pekinga iz 2008. godine, zbog vlage i visokih temperatura koje vladaju krajem jula, početkom avgusta, kada se održavaju olimpijske igre, možda bi bilo najbolje da to bude u jutarnjim satima. U Pekingu je bilo u 7.30 po lokalnom vremenu, što se pokazalo kao ispravno. E sada ostaje Japancima da osmisle da li je to nešto što može njih da zadovolji. Svejedno, idemo u susret i tim
olimpijskim igrama. Nekako sve nam se čini 2020. daleko. Da, evo, već smo stigli do svetskog šampionata u fudbalu, a kao 2018. Još dve godine i pripreme već uveliko traju, naravno, svih ekipa i svih sportova. Od olimpijskih igara oprostio se Usain Bolt, ali se nije oprostio fudbalskih utakmica. Da, i to sve češće i češće ide po klubovima. U martu mesecu Usain Bolt, osvajač 8 zlatnih olimpijskih medalja, vlasnik svetskog rekorda na 100 metara, je bio na treningu u Borusiji iz Dortmunda. Sada slika iz Norveške, Strongoset se zove klub. Tu je sada nekoliko dana zajedno sa njima. Tu će provoditi vreme na treninzima i odigrati prijateljski meč sa mlađim kategorijama, sa igračima do 19 godina. Dobio je majicu 9.58 sa vremenom koje je istrčao na 100 metara i napravio potpuno šou kada je došao u ovaj trening centar Strongoseta i svi igrači su ostali zatečeni. Direktor kluba je znao da on dolazi, a koliko vidimo ovde po informacijama, da saigrači nisu bili upoznati s tim. A nisu znali. On ispunjava svoju davnušnju želju da bude profesionalni fudbaler, eto, barem na ovaj način, mada njega prosto i sponzori sve ono što ima iza sebe na neki način tera da se nalazi u tom svetu i dalje, ali svakako je lepo videti takvog jednog čoveka i dalje u sportu. Po visini je dobar za centarfora, po brzini je dobar da istrčava kontre. Da, on kaže da bi volao da bude golgeter. Golgeter, da, to ćemo videti. Ajde, neka proba. Hvala ti, Tijena. Hvala. Finansijski kontrolori su profesija koja kod nas postoji manje od dve decenije. Prvi put su se ta radna mesta otvorila tek kada su stigle strane kompanije. Ali digitalizacija bi mnogima na tim pozicijama mogla da uzme posao. Kako da se izbore i sačuvaju svoje mesto, tema je o kojoj će razgovarati na 6. kongresu kontrolora koji počinje danas u Aranđelovcu. Imaju li plane i da li su i druge finansijske profesije u opasnosti, ispričali su Ani Šuvaliji Pešić. Poslovne odluke ne donose se lako ili bar uspešne poslovne odluke traže ozbiljnu analizu. U tome menadžerima pomažu finansijski kontrolori. Oni su i analitičari i savjetnici. Treba da pomognu u izboru najboljeg scenarija za kompaniju. Recimo, menadžer donosi odluku da ulazi u neki projekat sa nekim ključnim kupcem. Cilj je prodati sa većim maržom i zaraditi, doneti kompaniji što veći profit. E taj miks koji traži kupac i koji kompanija isporučuje, kontrolor najbolje zna. Kontroling je nastao u Nemačkoj još početkom 70. godina prošlog veka, a za nemačku privredu kaže se da ne može bez finansijskih kontrolora. Kontrolori kao neka funkcija u kompaniji imaju dve najvažnije uloge. Jedna je interni konsultant i partneri menadžmenta, a druga uloga je pretvaranje ogromne količine podataka u informacije. Ova profesija se u Srbiji traži tek 20-ak godina. U tom trenutku nije postojalo neko pravilo ko će biti kontrolor ili šta to treba potrebno ispuniti da bi postao neko kontrolor. Pa su recimo kontrolori postojali ljudi sa raznoraznim pozadinom, ne znam, od IT-a do ekonomije, čak mašinstva. Sada bi njih sa mape profesija mogla da izbriše digitalizacija. Preti li im stvarna opasnost da ostanu bez posla? Da, i to nije samo bojazan, već i stvarnost, već se događa. Nije retkost da međunarodne kompanije, iako posluju u više zemalja, samo u jednoj imaju finansijsku službu. Menja se i taj način i knjiženja i administracije. Takođe, prošle godine se dogodila jedna nemačka kompanija da je od nekih 30 ljudi koji su bili ovde lokalno, da ih ostalo samo troje. Ipak, još nije sve izgubljeno, smatraju kontrolori. Moja zamisao ili moja vizija o kontroleru jeste da je potreban, možda ne u ovakvom obliku, da će biti više potreban kao savjetnik, ne kao osoba koja će da sedi sa ciframa, brojkama i samo da gleda cifre i brojke, nego bukvalno kao desna ruka. Ali ima i onih finansijskih profesija za koje kontrolori kažu da neće preživeti. Blagajnici imaju baš dosta problema, oni svi koji primaju te takozvane nisko plaćanje ili low quality transakcije, znači oni će biti dosta problema. Takođe, oni koji se bave uopšte plaćanjima, sve se ide da bude bezkontaktno, sad se ide i ka tome da bude preko Bitcoina, blockchain.
Procenjuje se da će digitalizacija u skorijoj budućnosti odneti 70% danas poznatih radnih mesta. Da li će i kako profesije preživeti, zavisi i od njih. Inovacije bi mogle da budu druga šansa, ali samo za one koji su spremni da prihvate novu ulogu. A šta sve želite, a ne usuđujete se da uradite? Svetski dan izazova bio je prava prilika da to i pokažete. Juče je obeležen širom sveta, ali i u Srbiji. Ko je koga izazvao u Beogradu? To je proveravala Jelena Petrović. Ovim penzionerkama godine nisu bile prepreka da izazovu mnogo mlađe od sebe i da zajedno zaplešu uz latinoameričke note. I sve to na Košutnjaku gde je 25. put obeležen Svetski dan izazova. Najveći izazov bio pobediti sebe, izaći iz kuće i otići na prvi čas plesa. I vi ste ipak sa povređenom nogom došli danas da izazovete nekoga? Pa ne samo da izazovem nekoga, da podržim sve, da opravdam sve ono što smo radili ovih nekoliko meseci. Meni je život izazov. Ja sve u životu tražim novo, tragam, istražujem. Mislim. Nemate u životu velikih mogućnosti, mnogo mogućnosti da plešete, da se radujete, osim nekih svadbih veselja i tako, ali ovako, u društvu mladih, ovo je isto izazov da evo i njih smo pokrenuli mlade. Mnogi su se izazova uplašili, pa iako su vredno trenirali, nisu želeli da pokažu šta znaju. A Ranko, koliko je teško izazvati penzionerke i podstaći ih da dođu na dan izazova? Ne, penzionerke nije teško izazvati. Teško je izazvati penzionere. Verovatno što su one navikle da rade sve umesto njih, pa onda sad i ovo dođe, ona njih nema. Ima svih generacija i tako i treba da bude i treba da bude još masovnije i da se promovišu, što bi da kažem bio i deo vašeg zadatka i posla, te lepe i zdrave aktivnosti. Zdrave aktivnosti ove godine promovisale su se širom Srbije i to u 98 mesta koje su podeljena u 5 kategorija. Glavni cilj dana izazova je da se na 15 minuta rekreacije dnevno podstaknu svi, od vrtića do penzionerskih klubova. Svako može, treba i mora da razmišlja o sebi. Upravo je to filozofija da se ide poslednja sreda u mesecu maju. Nije biran vikend, nego je biran radni dan da bi se pokazalo da može u jedan radni dan da se ubaci redovna aktivnost. Da danas mi smo recimo uključili Face da nas podrži u tome, jer svako onaj ko pobedi u tri discipline ili postane trostruki šampion, slika se u posebnom ramu na kome piše dan izazova i trostruki šampion i to automatski ide na Face profil. Sliku za uspomenu imaće i oni koji su vežbali jogu, krunili kukuruz ili uz pomoć volontera savladali neki od desetine poligona. Vidite sami da postoje različiti poligoni. Ovde je danas prisutno nekoliko poligona. To je poligon spretnosti motoričkih zadataka koje je Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja postavio. Zatim su tu poligoni igre, plesa i tako dalje. Ipak organizatori kažu da pravo izazivanje tek predstoji, jer svaki grad u svetu ima svog konkurenta. Tako će pobednici iz Beograda pokušati da pokažu da su bolji od Brazilaca iz grada Guarulhos. Užičani će se nadmetati sa Bugarima, Blagoevgrađanima, a i Rižani će izazivati Kostarikance iz mesta Catira de Guatuso. Za našu Jelenu je očigledno izazov da kruni kukuruz, a za njih je izazov moderan balet. Devojčice o kojima je sledeća priča pobedile su na jednom od najtežih takmičenja na kome su učestvovale do sada. Kako je bilo na plesnom podijumu i sa kojim su se izazovima sretale na putu do prvog mesta, ispričale su Neli Stanković. Dva zlata iz Moskve i Italije, bronza iz Sofije. Gde god da su učestvovale, ove devojčice pokupile su pehar. Poslednji i njima kažu najvažniji stigao je iz prestonice Rusije. Na takmičenju je bila jaka konkurencija. Mi smo prvog dana bili na ruskom kupu gde su bili Rusi i gde je baš bila jaka konkurencija. Na takmičenju smo tada proveli 17 sati. Na olimpijadi u Moskvi učestvovalo je više od 35.000 igrača. Pobedama na manjim takmičenjima obezbedile su sebi mesto među njima. U Srbiju su se vratile kao najbolje u kategoriji modernog baleta. Imamo, naravno, pokrete klasičan balet, ali uglavnom je savremeni.
Naravno, bez kleske nema ništa. Takođe moramo da se potrudimo da i emociju iskažemo. Osmeh sa lica nisu sklanjale čak i kada nije išlo sve po planu. Ja sam se ukočila na koncertu i dobro uspela sam. Mislim, mnogo mi znači kad su i oko mene. Ja sam prvi put istigrala sa temperaturom, jako velikom, ali jednostavno nije teško. Ima kad je teško. Pripreme za takmičenje i uslovi u kojima pojedine grupe rade. Kada se spremate za tako veliko takmičenje, vama svaki čas znači, pogotovo taj poslednji čas vam znači. One su vežbale pod svećama, upaljenim telefonima, jer je u Domu kulture nestalo struje. Moderni balet pojavio se početkom prošlog veka. Za to je zaslužna Isidora Duncan. U Srbiju je stigao zahvaljujući Magi Magazinović, koja se smatra pionirom modernog baleta na ovim prostorima. Nastavljamo priču o plesu. Koliko vam plesne cipele pomažu da idete korak unapred? Zašto je za dobrog plesača važno da onaj ko pravi cipele za ples razmišlja kao cipela? U narednim minutima zaigramo tango i saznajemo od Višnje Višnjić koliko je važno da ga igramo u kvalitetnoj obući. Milošu Miloradoviću kupovina cipela važnija je nego njegovoj devojci. Ali on ne kupuje obične, već tango cipele. 6 godina igra argentinski ples, a u obućarskoj radionici ne testira samo cipele, nego i korake. Za igrača, kao prvo, bitno je da je udobna. Bitno je da je dobro iskrojena, da je tačna. Da je baš po nozi, za muškarca, recimo, kad uđe u cipelu, da baš osti kao da je slivena, kao čarapa, kao... Znači da može biti stabilan u njoj, da može biti precizna u plesu, tako dalje. Da bi napravio udobne i kvalitetne plesne cipele, majstor Branko je i sam nakratko morao da bude u ulozi plesača. Iako po profesiji laboranto, deda je učio zanat od kog već deceniju živi. U poslu mu pomaže i ćerka. Jednostavno, to mora da se desi, da se tango dođe u tvoj život. I ti moraš da počneš da razmišljaš kao cipela, moraš da počneš da razmišljaš kao plesač da bi bilo što radio. Znači, može da radi bilo ko, daleko od toga, ali moraš dušu da daš u svoj proizvod. Plesne cipele ne prate modu, kaže Branko. Njihov trend diktira mašta. Zato u njegovoj radionici ima preko 400 modela cipela. Plesne cipele su namjenske cipele i osnovna karakteristika je da imaju izuzetnu stabilnost, izuzetnu udobnost i, ja to zovem, one idu korak unazad. Žene koje plešu znaju po 10 sati da plešu, za tih 10 sati ili 8 sati, nebitno je, ne sme da boli stopalo, mora da, znači ona u plesu ne sme da osjeća da ima cipelu. To je upravo i jedan od razloga što se mnoge mlade opredeljuju da na svom venčanju ponesu baš ovakve cipele. To je tajna bila dugo dok nisu mlade saznale da mogu da se udaju u tango sandalama i da celu svadbu provedu kao da su bose. Prvo su dolazili i rekli su da su tango plesačice, da je, kažem, ili čipkane, jel tako? Jer prvo nismo hteli da ih, ne da nisam hteo da obuvam mlade, nego jednostavno nisam ni razmišljao njima. A sad kad dođe sezona udaja, onda je više ima mladih nego igrača. Bez obzira na to da li se prave za mlade ili za igračice, za izradu plesnih cipela postoje posebni standardi. Kod ženske sandale, stabilnost, pod jedan. Visina pete mora da bude centrirana, u prednjem delu moraju da budu mekane. Se zamisli jednu petu, 9 cm, na primjer, visine, koja treba da bude ekstra stabilna i da bude mekana. To je nauka. Naukom izrade obuće bave se i oni koji prave cipele za scenu. Na 4. spratu Narodnog pozorišta u obućarskoj radionici izrađuju se cipele za sve ansamble. Ipak, kako su nam majstori priznali, najzahtevnije su plesne cipele. A naročito ženske, jer osim što moraju da prate liniju noge i lepo izgledaju, potrebno je da budu i funkcionalne. Posebno zahtevna je izrada patika za baletske igrače, kaže Žarko Lukić, koji u ovom pozorištu radi više od 20 godina. Moramo neko za svakog posebno da se uradi, jer svako je zbog pokreta. Pošto je, mora znači da im ne bude
nikad da ih ništa ne ometa pri igri, da ih da ne razmišljaju o kostimu, dok da razmišljaju samo o onome što treba da urade na sceni, ako već to im odloči i pažnju i sve. I onda su zahtjevni, baš prilično su zahtjevni. Dok je ljudi, bit će i plesa, pa tako i potrebe za plesnim cipelama. Pitanje je, međutim, da li će biti obućara koji umeju da ih naprave. Jer, kako majstori kažu, malo je onih kojima mogu da prenesu svoje umeće. I generacija rođena 53. pleše, ali i proslavlja malu maturu. Prošlo je pola veka od kako su ustali iz osmogodišnjih klupa. U seoskoj školi u Bogutovcu, na prozivci, slika koja se decenijima nije vidjela u toj školi. Čini se, još dugo se neće ni vidjeti. Na prozivci je bio i naš Nemanja Jakovljević. Još jednom da se Kao osmake škole u Bogutovcu, nastavnici su ih posljednji put prozvali pre pola veka. Neke ljude sam viđala i ranije, a neke nisam vidjela stvarno 50 godina. Ne mogu da vam opišem osjećaj. Treba doživjeti ipak to. Pomešano. Tuga i radost. Tuga je jer nismo se sretali, a radost posle toliko godina neke, čak se neke nismo ni prepoznali. Šestoro nastavnika prepoznalo je većinu njih, čak se i setilo imena roditelja. Ali i ko je bio dobar đak, a ko kolovođa mnogih nestašluka. To su mali heroji. U ono vreme bili, pod kojim uslovima su radili, učili, sticali znanje i svi su radom postigli ono što su želili. Tako srdačan susret, divan, to je jedna divna generacija, pamtim ih kao vesele. Jer sam ja jedno vrijeme i fizičko predavala, pa se s njima igrala, jer sam onda bila mlada. Veselije su bile i godine kada su bili đaci. U školi je bilo i više od 400 učenika, samo u toj generaciji 54. Stara škola u Bogutovcu srušena je u NATO-vom mrdovanju. 99. godine izgrađena je ova zgrada. Oni koji su je pravili bili su optimisti. Predviđena je za 250 učenika. Međutim, danas ovde ide samo 42 đaka. I to računajući i učenike iz tri okolna sela. Taj broj će uskoro biti i manji. Ove godine ima dva prvaka, do godine nema ni jedan, tako da perspektiva ni malo nije ružiča sad. Svestan je toga i Zoran Banjanac, koji je sa suprugom i dva sina ostao u rodnom mestu. Ja sam se zaposlio pre nekih 17 godina, ostao sam tu, živimo malo to od te moje plate, malo od poljoprivrede i tako. Možda ima negde gde je bolje, ja nemam kud odavde i meni je tu kako je, tako je. Školsko dvorište i fudbalski teren su jedina mesta u selu gde deca provode slobodno vreme i zabavljaju se. Kad dolaze deca u školu, kad imaju fizičko i to, ima ih više, zato što dolaze iz Stolišnice, Propljenice, Stanče, Lopatnice, a ovako tu popodne nema ih, možda desetinu i to je to. Od bombardovanja sve je krenulo nizbrdo, svedoče meštani mesta na koje je palo više od 120 projektila. Pre toga, samo zemljoradnička zadruga je imala 40 zaposlenih i 240 kooperanata. Radili su i Beopetrol, Magnohromov rudnik, veterinarska ambulanta, apoteka. Ali je za selo najteži bio gubitak više hiljada gostiju koji su godišnje dolazili u Bogutovačku banju. Gde su se zapošljavali naši ljudi, ostajali tu u mestu, tu se ženili, tu stvarali porodice, ali kao što znate, Bogutovačka banja je zatvorena, ni gostiju, ni radnika, ni brakova. Ovde je nekada imalo oko 320 radnika u Bogutovcu sa banjom, a sada ih ima možda 25. Nema posla, nema tu ni poljoprivrede, nema ništa. To je selo koje se gasi. U selu koje je do 1960. godine bilo opština, danas rade jedna prodavnica, benzinska pumpa, strugara i drvno-prerađivačka radionica i tri ugostiteljska objekta. Ekipa Znanja i Manja boravila je u selu Glušci i zajedno sa domaćinima Etnopark Avlija proslavila njihov jubilej. Da pogledamo kako je bilo. Oć. Profesore, mi ne možemo da dođemo ovde u Glušca da ne sretimo kod vas, zato što sam čula da će ovo da bude ugledna i ogledna farma. A šta vam to znači, pošto već znamo da imate vrhunski proizvod? Pa, hteo sam da pobedim. Izgleda sam pobedio, porodično pobedio, pašte. Moja deca koji su sasvim drugih zanimanja nisu pokazivali interes za ovo. Imamo ekonomistu iz Zubara. Ekonomistu iz Zubara. I
Kao imaju svako svoje zanimanje, međutim tamo vamo nekako sam ja to njima zasladio. Da li je krenulo od ukusa ili od ekonomije? Otprilike slan zlan. Pa kad su liznuli i vidjeli da to tako nije loše, onda su krenuli su u priču što se toga tiče i mislim da ćemo to i realizovati. I dakle ova farma ima budućnost i to lepo budućnost. Na moju veliku sreću da vam pravo kažem. I da se podsjetimo što su Francuzi rekli kad su probali ovaj kozji sir u hrastovoj kori. Pa rekli su što su rekli. Malo im je bilo i neprijatno da se eksponiraju u tom smislu da smo bolji od njih. A ja sam im tvrdio da smo bolji. Možda kao domaćin nisam trebao tako, ali nisu negirali to što sam ja rekao. Da li iz pristojnosti ili zato što veruju da je taj sir kvalitetniji od njihov. A nije, verovatno imaju ne bolji sir. Dobro, različiti su ukusi, ali je kvalitet sigurno tu. Da to pokazuje i priča da iz francuske ambasade dođu ovde da kupe za svoju trpezu ovaj delikates. Da li se vi slažete da Srbija treba da bude zemlja ekskluzivne hrane? A to je evo ovo što... Ja sam to i dokazao. I čini mi veliku čast. I ponosan sam što sam Srbin i što smo napravili tako nešto. To nije rezultat samo mog rada. Mnogi su ljudi tu indirektno uključeni bili u to, sve dok nismo došli. Ja sam zaista najuporniji bio, najviše želeo da to uradim. Uradili smo i ponosimo se zbog toga. Mislim da Srbija ima sve uslove za proizvodnju svake vrste kvalitetne hrane i da se podigne na jedan nivo kakav Evropa, eventualno svet nije imao prilike da vidi. Mi smo pametan narod, umemo, hoćemo, samo treba još da nam se stvore uslovi i da neko kaže aj sad. I kolika je to investicija za jedna farma od 30-50 koza, odgoji te koze na najbolji mogući način i dođe do ovakvog gotovog proizvoda koji ćemo lepo da spakujemo u mašnicu i da pošaljemo u svet. Smešno male pare, ali veliki trud i znanje. Bez znanja Srbija nema, ne može da mrdne. Koliko je to smešno? Ako pođeš do toga da jedna koza vredi 350 evra u najboljem slučaju, onda je pomnožite sa 50 pa vidjet ćete koliko je to malo para. Stanište je prirodna sredina. Prirodna sredina, hrana ima na dohvat svud. Ostalo je da napravimo pansione, smeštaj gde će lepo da živi u ono vreme kad nije na paši ili ako ne bude na paši da ima mesto. Dakle, će uzeti hranu i dobiti kvalitetnu hranu. To nam i nije problem, to znamo, umemo, radili smo i nije, ne bi smelo biti problem. I onda malo vina uz ovaj božanstveni sir i eto nama radosti. I dobrog društva, i dobrog društva, Jasmina, ne može bez toga. On je mag na čarobnim svirelama koje život znače. Počeo je da ih svira u prošlom veku, odlično se drže i danas. Do sada je održao više od 3000 koncerata širom sveta. Sa svojim ansamblom postao je pionir rane muzike u našoj zemlji, oživljava arhaične i zaboravljene melodije. On je jedan od naših najpoznatijih flautista. Ljubomir Dimitrijević, naš gost danas. Ljubomir Dimitrijević 60. godina prošlog veka zaljubio se u flautu i ta ljubav posle više od 5 decenija još traje. Svira i frule, kavali, zurle, gajde. Diplomirao je na muzičkoj akademiji u klasi Jakova Srejovića. Kod istog profesora završio je i postdiplomske studije. Danas je profesor flaute u muzičkoj školi Josip Slavenski u Beogradu. Izveo je iz svoje klase više od 60 flautista. Jedan je od osnivača ansambla Renesans i Ars Nova. U grupi Sanja Ilić i Balkanika je od prvog dana. Osnivač je i festivala flaute, Flauta uvek i svuda. Ljubomir Dimitrijević, flautista i muzički pedagog sa nama u studiju. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan i hvala na pozivu. Jeste se odmorili do Eurovizije? Odmah to da vas pitam. Pa nekako ja uz ove mlade nisam se ni umorio. Uz njih čovjek ne može uopšte da se umori. Oni su toliko puni energije i prenose to na sve oko sebe, tako da nisam se umorio. Kako iskustvo nosite? Iskustvo je zaista izuzetno, jer to je bio jedan spektakl.
jedan događaj koji je trajao punih 12 dana i kroz sve te pripreme i tu jako dobru organizaciju stekao sam utisak da je u stvari smisao svega toga družiti se, imati dobru pesmu i na najbolji način predstaviti svoju zemlju. Da li možda ima na Eurosongu mesta za zvuk koji daje ansambl Renesans? Pa verovatno u nekom segmentu ima. Jer ansambl Renesans je, pored svog velikog repertoara, jedan deo posvetio i etno zvuku i to na jedan poseban način. Mi smo se trudili da taj etno zvuk naše tradicije predstavimo kao što smo predstavljali i tradiciju srednjovekovnih trubadura, truera, minezengera. Tako smo napravili jedan čudan spoj i to je mnogima jako interesantno. Ovde niste svirali na Eurosongu flautu? Da, pa tako je bila koncepcija. Sanja je zamislio da to bude zvuk jermenskog duduka ili balabana i mi smo to morali svi da poštujemo. Šta sve svirate osim flaute? Kada sam počela da čitam, kada sam se pripremila za ovaj intervju, kada sam videla koji su to duvački instrumenti, pitala sam se da li je isti princip za svaki duvački instrument. Koje neke, kažite nam, instrumente svirate još? To su pre svega instrumenti koji se direktno naslanjaju i pripadaju porodici flaute. Dakle, to su sve instrumenti koji imaju jednu oštru ivicu koja se prislanja uz usne i dah svirača se prelama na dva dela i tako se dobije taj jedinstveni čarobni zvuk. A zatim postoje i drugi instrumenti koji pripadaju srednjovekovnim, renesansnim i baroknim instrumentima, koji naravno imaju neki malo drugačiji zvuk, imaju neki pisak u sebi pa se to mora posebno pripremiti. I posebno deo predstavljaju ti naši stari instrumenti, otprilike kao što su i gajde, recimo potpuno drugačiji instrument, jedan instrument koji mene još uvijek fascinira uvijek i uvijek se borim sa tim gajdama. Zašto su gajde jednostavno instrument koji ne može da se modernizuje? Oni su takve vekovima. Ima pokušaj da se naprave i plastični piskovi, da se to sve nekako drugačije napravi, da bude lakše. Ali zvuk se gubi, dakle, uvek se trudimo da te gajde zvuče onako kao što zvučale pre mnogo stotina godina. Zato je jako važno da se one pre koncerta sviraju. Jedan stari gajdaš mi je rekao, kad sviraš na koncertu gajde, do pre samog koncerta moraš da ih sviraš, da one budu rasvirane. Jer ako ostanu u pola sata, one već pola gube od svog zvuka. I to je interesantno sa gajdama, što god ih duže svirate, one sve bolje i bolje zvuče. Zagrejane su. Da, zagreju se i ta mešina i ti piskovi. Naravno, a i mi kao gajdaši se ovako primimo, što kažu mladi, tako da uživamo i mi i oni koji nas slušaju. Sada ste spomenuli kompozicije renesanse i baroka. Da li u Srbiji i koliko u Srbiji postoji interesovanje za takav zvuk? Ansambl Renesans je, evo, skoro... Evo sada je ovo 49. godina kako postojimo, uspeo za skoro 50 godina da stvori jedno veliko interesovanje kroz generacije za tu staru muziku. Kad smo započinjeli 69. godine, ja u šali kažem, to su bila dva značajna događaja. Čovjek je otišao na mesec i osnovan je ansambl Renesans. Sad kod ovog prvog događaja još uvek postoje neke nedoumice da li je to tako. Kod vas ne postoje. Da, zaista postoji. I mi smo počeli da nekako da otkrivamo tu muziku i svoje znatiželje, radoznalosti, sa velikim entuzijazmom, a sa druge strane i publika, pogotovo mlada u to vreme, naši vršnjaci su to prihvatili. I tako su posle toga čitave generacije rasle uz te stare zvuke ansambla Renesans i uspeli smo da napravimo zaista jedan sloj ljudi, jedne naše fanove koji slušaju tu muziku. Još uvek dan danas, naravno, nas svuda očekuju i traže. Evo, moram da kažem, evo pa za koji dan, bili smo nedavno u Banja Luci, ponovo smo tražili da dođemo sad, posle dva meseca, ponovo idemo u Banja Luku, imat ćemo idućeg meseca, da, u junu, i koncert u Kostolcu, i Gračanici, dakle, bit će na Kalemenskim sutanima. Renesans je u 49. godini u punom pogonu, zahvaljujući naravno i mladima koji su se priključili i koji su sada članovi ansambla Renesans. Kada ste već spomenuli da ste slučajno počeli u stvari, da ste slučajno oformili nekako spontano ansambla Renesans, izjavili ste jednom da ste vi u stvari hteli da svirate nešto što niste znali ni kako zvuči.
Pa mi pojasnite malo to. Kako želite da svirate nešto što niste znali kako zvuči, o tome ste samo čitali? Pa, to je živa istina. 69. godine kad smo postali studenti, videli smo, a i pre toga u srednjoj školi, čitali smo u istoriji muzike, o toj muzici, čitali smo o tim nazivima tih instrumenata, ali u to vreme nije bilo tih notnih zapisa, čak nije bilo ni dovoljno snimaka. I onda smo jednostavno želili da čujemo na šta ta muzika liči. Znate, kad se kaže nešto što je svirano pre 800 godina, to je tako daleko nama, a nismo imali nikakve uzore. I onda smo počeli sami da gledamo kroz te kataloge, pa smo nabavljali neke instrumente, pa je bilo zaista komičnih događaja da dođe instrument, mi ne znamo kako da ga sviramo, pa javljamo majstoru, pa taj instrument nije ispravan, on kaže ne, instrument je ispravan, pa smo i pokušavali i dobili smo neki zvuk. Dakle, sami smo učili i moram da kažem da je to jedan veliki entuzijazam. Svi članovi ansambla Renesans, a do sada je prošlo oko 150 ljudi kroz taj ansambl, prvih 11 godina niko nikada nije uzeo jedan honorar. Da, vi ste sakupljali novac da biste kupovali instrumente. A posle, i onda smo, ali vrlo često smo nastupali i u vašoj kući u to vreme, televizija Srbije, televizija Beograd. I posle mnogo godina sam saznao jednu jasno dirljivu činjenicu. Naime, meni je jedan čovjek koji je radio tada u tom računovodstvu, u tim isplatama honorara, rekao je, znate vi, da smo mi vama davali najveće honorare u ono vreme, jer smo znali da ne uzimate sebi, nego odvajate za instrumente. Eto, da pohvalimo u vašu kuću, da nas je zaista od samog početka pomagala. Kako ste hteli da oživite taj stari zvuk? U redu, nabavljali ste te instrumente, ali kako ste vi želeli da ga na neki način približite i nama? Pa, pre svega, nismo mnogo čitali. Čitali smo o tom vremenu. Naša knjiga je bila omiljena Huizinga, jesen srednjeg veka. I tu smo saznavali mnogo o toj praksi, o samom životu. I onda nas je fascinirala ta činjenica, mene pogotovo, što je u to vreme, a i do skora, do pre nekih 100 i malo više godina, muzika se mogla čuti samo uživo. Zamislite vi da sada, u ovom trenutku, u našoj sredini i oko nas, muzika može se čuje samo uživo. Na što bi svet ličio i kako bi ljudi potpuno drugačije slušali muziku. E, to je mene fasciniralo. Dakle, prolazi su u to vreme čitavi dani da se ništa ne dogodi, da niko ništa ne odsvira, niko ne zapeva. I onda kad bi došli ti muzičari, to bi bio praznik. Ljudi bi uživali. Em je tad život bio mnogo kraći, onda su bile strašne nepogode u životu i bolesti i ratovi. I onda su ljudi uživali u tim trenutcima kad im dođu muzičari, skomrasi i zasviraju. E, mi smo upravo od početka počeli da preuzimamo tu ulogu. Mi smo bili srednjovekovni zabavljači koji, evo, to smo i zamišljali, jednostavno u sekretu, u sali, dolazimo i sad mi treba da te ljude jednostavno zabavimo, da te ljude prenesemo u nešto što je potpuno drugačije, neko drugo vreme, i to su ljudi prepoznavali. Dakle, taj utisak da je muzika jedino uživo, muzika nas još i dan danas drži. I za nas je, pored svih tih silnih albuma što su objavili i ploča, još uvijek je ono najbitnije susret sa publikom i živ koncert. Kažu da je SKC tih godina zaista bio pun, da se tražilo mesto više, da su ljudi dolazili na te vaše koncerte. Zar nije malo, ne možemo da kažemo čudno, možda i hrabro da u vreme 70. godine kada se slušali, kada se slušali rock ansambli, vi se stvari odlučite za ovako nešto, za ranu muziku? Nama je to bilo jednostavno logično. Pre svega mi smo odrasli na muzici Beatlesa, Stonesa, to su bilo na 60. godine. Jednostavno smo osjetili taj impuls, ali imali smo sreću da u Studentskom kulturnom centru u to vreme muzički urednik bude, nažalost nije više među nama, Branka Šaper. I ona je, naša koleginica, nešto malo starija bila, ona je prihvatila nas kao ansambl te kuće. Dozvolila nam je da mi tu čak i probamo i da redovno, kad god pripremimo neki koncert, mi to predstavimo u publici. I to je dotle došlo da su ljudi onda počeli, SKC je počeo da pušta publiku u parter, to je bio pun, pa su onda počeli da puštaju i na balkon publiku, pa su videli da će se da balkon srušiti, pa su zabranili da se gore publika penje na balkon. Tako da je to bilo zaista, nas je jedino ostalo malo mesta na bini, da sviramo. I to je bilo negdje do 80. godina i zaista jedno divno vreme, koje se posle naravno nastavilo u nekim drugim formama. Onda smo osvojili i Kolarac, onda smo počeli da osvojamo i mnoge scene i velike značajne sale i po onoj nekadašnjoj Jugoslaviji, pa zatim i po Evropi, tako da je to sve krenulo svojim putem.
Opre ste rekli da gajde ne mogu da se modernizuju, da je to pokušao, da se u tome nije uspjelo i ne treba. Jan Andersen je uveo flautu rock muziku. A da li ste možda vi razmišljali da tako nešto objedinite na muzičkoj sceni Srbije? Pa, Jan Andersen je zaista jedinstven. Evo, baš sam sinoć gledao na mom tabletu. Oni dolaze 14. oktobra ovdje. I bit ćete tamo, tako, naravno, da. Naravno. I to je za me bilo veliko zadovoljstvo. Tamo 70. godina, grupa Četvrtali. I Jan Andersen je zaista jedno posebno, ovako posebna ličnost koja nosi tu grupu. I on je upravo toliko uneo afirmaciju i instrumenta, flaute, da je to neverovatno. On je takva energija i takav čovjek sa toliko ideja da je on na sceni fascinantan. I dan danas, posle toliko godina. Evo i oni ove godine obeležavaju 50 godina. 50 godina, da. Tako da je to. Dragoceno, mi naravno nismo sad pokušavali to, mi smo onda pokušali nešto drugo. Da ne bi nikoga imitirali, mi smo želili upravo taj duh, rokerski duh, da prenesemo u tu staru muziku kroz ensambl Renesans, pa smo zato i prozivali 70. godina da mi sviramo pop i rock muziku srednjeg veka. Pop i rock muzika srednjeg veka, lepo. A koliko je David Monroe, u stvari, britanski muzičar, za one koji možda ne znaju, koji je privukao zaista svetsku pažnju, tu ranu muziku uticao i na rad ensambl Renesans? Pre svega vi ste vi sjajno obavešteni. Hvala. Neverovatno. Zaista, izuzetno. Sam ovako prijatno iznenađen i jako mi godi ova vaša pitanja. Dakle, David Monroe, to je još jedna gromada u ranoj muzici sa tamo 60. i početka 70. godina. I sećam se, 75. godine smo bili na istom festivalu u Zadru. To su muzičke večeri u Donatu, svirao je samo Renesans, svirao je njegova grupa, Early Music Concert iz Londona. I on je bio, naravno, sa svojih četvoro sjajnih kolega. To je bilo nešto nevjerojatno. On je bila jedna takva eruptivna ličnost koja je upravo ono što je Jan Andersen radio na sceni sa tom rock muzikom, on je radio na sceni sa tom starom muzikom. I recimo u pauzi koncerta, to se sećam u Donatu, on je prišao organizatoru, jako je bilo oduševljenje, publika je oduševljeno reagovala u pauzi. Treba je pošto drugi koncert, on je prišao organizatoru i kaže, pa zašto publika tako malo aplaudira? Pa on očekuje, znate, to je tako nešto nevjerovatno, da eto, mi smo učili od takvih. U to vreme su dolazili ovdje i u SKC, za koji su Branki Šaper, a i putujući mi po toj Dalmaciji leti, smo susretali sa najboljim ansamblima tog vremena, razmijenili smo iskustva, učili od njih i to je bilo za nas veliko i nevjerovatno iskustvo, tako da smo jednostavno kupovali od svakoga, kao što je rekao jedan stari fruvaš, kaže, kako si učio? Gledam, slušam, kradem. To jeste zanat koji se na neku ruku može reći i kradem. Tako smo i mi, jer u to vreme čak nisu postavili te silne akademije, sjajne koje sada postoje za ranu muziku, kao što su u Bazelu i drugim gradovima Evrope. To vreme je bilo još u začetku. Tako smo mi bili samouki, ali taj entuzijazam i taj duh ensambla Renesans je zaista neverovatan. On je prosto nosio sve pred sobom. I to je ono što ja sad se trudim da prenesem i na mlade i svi mi stariji, jer to je ono što treba da traje. I ensambl Renesans neće prestati da postoji sa nama. On naravno nastavlja svoj život u nekim novim formama, u nekom novom vremenu, ali trudimo se da zadržimo taj duh entuzijazma, taj duh radosti, skomraha koji se raduju sa svakim svojim tonom koji sviraju i otpevaju. Vi jeste imali tada i veliki entuzijazam, kažete, iako ste gledali, učili i krali od drugih, ali prošlo je samo pola godine i vi ste imali svoj prvi koncert. To je bilo 14. januara 70. Tako je, evo još jedan podatak. Da, sjajni ste. I kažu da su zaista tada, da je publika ostala onako negde bez teksta, da su aplaudirali, da nisu samo uživali u muzici, zato što vi ne prenosite muzikom samo taj duh starog vremena, nego ste bili adekvatno i obučeni. Tako je, mi smo potpuno se kostimirali, onda to je bila galerija fresaka, pod svećama. Te sveće su vam ostale u sećanju zbog fotografije koje postoje iz tog doba. Jeste, postoje, ali mi smo se toliko promenili da Miša, kad pogledamo te fotografije jednom prilikom, Miša rekao, pa ko je ovo? Ja kažem, pa to sam ja. Toliko smo se promenili. Ali da, to je bio divan koncert. Naravno, sad kad bi mi čuli taj koncert, mnogo što bi se nasmijali, da su bili mi prvi koraci. Znate, kao kada malo dete prohoda, pa se malo oko ljulja, pa malo padne. E, to smo mi činili 70. godine, tako. Ali već 71. druge smo snimili jednu sjajnu emisiju Kad žive napušteni balkoni. Da. Upravo za vašu
ovde yes. kuću i bili smo u Kotoru. Smo boravili nekoliko dana, tamo smo snimali sliku, a ovde smo u Beogradu snimali kao mi prolazimo kod tadašnje novo otvorene podzemne prolaze. Mi smo mladi ljudi, potpuno savremeni ljudi tog vremena, ali bavimo se nekom starom muzikom. I to je bilo jedno divno iskustvo, ali prosto nas je sredina podržavala i terala da istrajemo. Jednostavno, više nije moglo da se stane. To je tako krenulo i jednostavno išlo i do danas. I ja imam uvek obavezu da kažem to. To je bila velika ljubav, velika zaljubljenost, ali kao kod parih ljubavi, kako godine prolaze, ljubav je sve veće i veće. Ljubav je veća, a da li je opstajanje ovakve muzike na muzičkoj sceni Srbije, čiji ste vi pioniri, danas teže? Pa u neku ruku možda jeste, a možda i nije. Zahvaljujući tome što smo mi stvorili, da tako kažem, određeni brend, mi smo ipak tu, postojimo, evidentirani smo, prihvataju nas, a sa druge strane vremena su se promenila jer sad u ovom našem okruženju toliko je različite muzike, toliko je različitih ponuda, toliko se toga događa iz minuta u minut, da je jako teško sada isplivati. Znate, nekad to svi kažu, pojaviti se nekad na televiziji 70 godina, cijela Jugoslavija se gledala i o tome pričala. Danas to više nije tako. Pored svih ovih društvenih mreža i svega što smo okruženi, dakle, s te strane je teže. Ali naravno, kao znate, ona prava, ona najčistija voda koja uvek nađe svoj put da prođe tamo gde je krenula, tako i mi. Uvek se trudimo da znamo da i kada nemamo osjećaj da nas neko sluša i gleda, ipak su tu neko oko nas, oni ljudi koji su željni onoga što mi radi. Možemo reći da ste vi i zaslužni što se ova stara ili rana muzika, kako je nazivaju, sada izučava u muzičkim školama. Da, to je bila neka vaša mala pobeda. Da, to sam jako ponosni i to sam ja nekako, moram kažem da se pohvalim, najviše potegao. Zamislite, u onim godinama, 1992. Išao sam u Ministarstvo prosvete, tamo sam bio stvarno dosadan. Sećam se samo onih dugih hodnika i ljudi koji su bili prosto izbezumljeni, nisu znali šta će, a ja im dolazim sa nekom idejom da napravimo odsek za ranu muziku i da uvedemo u muzičko školstvo Srbije. Dakle, nisu razumeli potpuno. I moram da odam priznanje pokojnoj Nadi Lanasi, koja je tada bila muzički saradnik i urednik, ili kako se već to kaže, u Ministarstvu prosvete. I ona je tu mnogo pomogla. I onda smo videli, u stvari, ajde, da ne bude samo taj odsek, nego smo onda potrudili se da budemo još jači. Pa smo uveli, napisali program i za odsek za etno muziku, za džez, pa čak i za estradu. I onda su četiri odseka ušla u tom muzičko školstvo i nikad neću zaboraviti oktobar 1994. godine, kada sam ja to vidio crno na belo u onom prosvetnom glasniku, ja rekao sam, e, ovo nas obezbeđuje da renesans zaista ima budućnost. I onda je krenuo taj odsek za ranu muziku u muzičkoj školi Josip Slovenski i tu smo u stvari odnegovali one koji su sada članovi ansambla Renesans. A koliko mlade interesuje flauta? Da li interesovanje raste ili opada iz godine u godinu? Raste. Raste toliko da jednostavno direktori muzičkih škola se hvataju za glavu. Ne znaju šta će više. Ja sad i ovim putem molim da odgovorni ministarstvo učine nešto i da dozvole da se bar te klase flaute malo prošire po školama. Jer toliko deca hoće da uče flautu. Mi smo pravili 90-ih te festivale flaute. Mi smo svirali na ulicama. To je bilo zaista takva afirmacija. Smo rekli, ja sam sebi stalno govorio, ako hoćete da te primete, pa možeš stalno biti prisutan. Znate, to je ona stara šala, pa Coca-Cola svi znaju. A reklama za Coca-Cola je svaki dan, ne znam koliko puta na televiziji. Tako smo i mi jednostavno išli tim putem. Flauta, flauta uvek i svuda, sve flaute, sve duhovne raskošti, bogatstvo i lepote. Onih 100 koncerata na Kolarcu što smo održali, ne ponoviši nikada ni jedno delo. Tako da jednostavno uspeli smo napravimo jednu propagandu kroz jedan duži niz godina, tako da danas flauta zaista, nijedan profesor flaute koji dobija mesto, a opet apelujem da ministarstvo pokuša ipak da zapošljava te mlade flautiste koji dobije mesto u muzičkoj školi, nikada neće ostati bez učenika jer je navala ogromna. To je lepo čuti. Naravno, ja sam srećan zbog toga i nekako prosto se osjećam ispunjen. Cela ta misija koja je bila namera, da znate kada dođete i kada vidite da postoji nešto, a kada odlazite da vidite da je to mnogo veće. E, to je onaj cilj, nekako i to je ono ispunjenje. E, tako i renesans, tako je i ta flauta moja. A samo da kažem, ja sam se u flautu zaljubio tako, zaljubio sam se u zvuk flaute. Ja nisam
ni video kako izgleda flauta. Ja sam slušao kroz zid. Jedan moj komšija, on stariji od mene, je tako povremeno svirao flautu. Ja sam čuo taj zvuk i to je za me bilo nešto strašno, mistično i privlačno. I rekao sam, to je moj zvuk. Ja ću taj zvuk da se napajam svaki dan. I to danas dan radim. E sad, komšije, koliko su srećne zbog toga, ne znam. Možda ima neki mali Ljuba Dimitrijević s one strane zida koji isto tako razmišlja kao i vi. Ja se nadam. Kažite vi nama za kraj, ko je to Ljubomir Dimitrijević? Pa sad, to je teško, ali i nije teško reći. Jedan najobičniji čovjek koji se raduje svakom danu, koji se uvek budi ujutru sa namerom da što priđe bliže tim instrumentima, sa svim onim zadacima koji su potrebni. U pitanju je ta organizacija, koordinacija, jedna želja da jednostavno ima još mnogo toga da se kaže i to zbog ovih mladih ljudi koji su odavljeno sa mnom renesans prosto me drži. Jednostavno, najjednostavniji čovjek koji naravno prvo obavi i one porodične i kućne poslove, a onda kreće u taj svet flaute i trudim se da što duže ostanem u tome, pa makar i u nekom onom poslednjem redu, jer mladi sad izlaze u prvi plan. Ali ja sam tu nekak kao čovjek iz senke koji želi da nekim svojim prisustvom održava taj duh, izvorni duh ansambla Renesans. Hvala vam što ste nas uveli u taj vaš svet, što ste govorili za tako stave stvari. Hvala i vam. Hvala. Veruje se da umetnost krepi dušu i pomaže. Tako misle i ljubitelji tanga. Kažu, ples im donosi zadovoljstvo, bolje raspoloženje i još bolje zdravlje. Od njih i preporuka. Tango mogu da igraju i ljudi zrelog doba. Pa da pogledamo. Danas u svetu predstavlja simbol glamura i elegancije. Tango, ples u kojem su žene obučene u raskošne večerne haljine, vrtoglave potpetice, a muškarci u svečano dela i frakove. Prepun jakih emocija, suprotnosti i energije nastoje u Buenos Airesu, odakle je krenuo osvajanje sveta. Mislim da čovek kad traži sebe i kad pronađe sebe, iz njega izađe ono najlepše. To najlepše u tom trenutku, makar je to bio izraz patnje, makar je patnja inspirisala čoveka da stvara tango, to je bio divan izraz koji je posle komunicirao sa širokim masama. I baš u tom divnom izrazu su se pronašli svi staleži. Onog momenta kad počnete da vežbate na časovima da bi naučili da igrate ili kada plešete tango, vi u tom vremenu apsolutno ni na šta drugo ne mislite. Nema prostora da vam bilo šta drugo padne na pamet, jer vas tango na takav način apsorbuje da vi ne želite da budete bilo gde drugo osim tu gde se taj događaj odvija. Tango je za mene susret, tango je za mene komunikacija, tango je za mene inspiracije i stvaranje. Je li teško? Pa, i nije. Jel ova igra ima korake? Ima korake koji se posle sklapaju u ples. Neki kažu da to nisu samo koraci, nego i osjećaj. Da vi vodite partnerku, da igra onako kako... Ja dajem početni impuls, partnerka se na to nadovezuje i posle zajedno stvaramo ples. Nije zahtevan, ne morate imati neku kondiciju preteranu, a opet možete uživati i opustiti se to, i posvetiti to vreme sebi i sebi dragim ljudima. Tango je ples u kojem nema ograničenja kada je reč o životnoj dobi. Ja imam 73 godine i to je bio izazov za mene, jer naučiti bilo koji tango korak nije uopšte jednostavno, a ja po prirodi volim da se takmičim sama sa sobom, tako da je to takmičenje mene sa mnom bilo možda presudno, a posle toga naravno stvari su se odvijale u fantastičnom pozitivnom smeru, druženja sa novim ljudima, sa muzikom, sa instruktorima, putovanja. Na festivalima i na događajima ćete često videti da, na primer, pa i u školi, ćete videti da, ne znam, jedan srednjoškolac pleše sa gospođom koja ima 50-60 godina ili obratna situacija, tako da su godine stvarno nebitne u tangu. Meni je lepo u tangu zato što se zagrle sve osobe. Zagrli se starija osoba, zagrli se neko mlađi,
Tu jako često tango povezuju sa nekom seksualnom energijom koja uopšte jako je retka, dešava se naravno, ali uopšte nije dominantna. Jako često ćete osobu da zagrlite kao svog brata, kao svog najboljeg prijatelja. Jako retko grlite nekog u tom smislu u kom svi doživljavaju tango. Tango možete da igrate do kraja života, ali bukvalno. Mi često srećemo ljude širom Evrope koji dolaze na ta tango druženja koje mi organizujemo ili mi idemo tango druženja svuda po svetu i Evropi i tu plešu ljudi i preko svoje 80. godine i mnogo su vitalni, ja mislim, baš zbog toga što već desetine godina svoj život posvetili plesu. Značajno je zato što se susreću različite generacije sa različitim životnim pričama, iskustvom i to je upravo ta energija koja ispunjava svaki put ovu salu ili čas, odiše posebnom energijom i to je nešto nezamenljivo i što ja mislim da je zapravo prva stvar koja privuče svakoga, ta energija koju rijetko gdje može da osjeti u svoj toj žurbi i stalnoj neprestanoj brizi oko životnih standardnih problema i očekivanja. Za tango kažu da je to tužna misao koja se pleše. Takođe, za njegove korake, koji inače nisu zacrtani, kažu da imaju određeno lekovito dejstvo. Sama ta energija koju dva bića razmenjuju između sebe u plesu je lekovita. Znate, vi upijate jednu energiju, oslobađate se neke nagomilane stresne energije koje ste skupili na poslu, na ulici, u porodici, a ovdje ste skoncentrisani na muziku i muzika je ono što vas nosi i što vodi vas u tom trenutku. Tango se uči čitav život, a može da se u njemu uživa i posle samo nekoliko meseci. Mogao bih reći da je početak uživanja u tangu baš moment kada prestanemo da razmišljamo o formi i shvatimo njegovu suštinu. Šta još da vam kažem? Pa pridružite nam se. U Beogradu se svakog maja održava drugi po veličini tango festival na svetu. Svake godine ovde dođe više od 1000 ljudi iz preko 60 zemalja. Mi vas pozivamo da nam pišete, adresa je takostojestvari@rtse.rs. Možete nas komentarisati na Twitteru, koristite hashtag takostojestvari. Prvi sat emisije smo otplesali i uvodimo vas u drugi sat da vidimo kako će on izgledati. Srebrno jezero spremno je za leto. Šta vam sve nudi? Borba sa sterilitetom i novine u procesu vantelesne oplodnje o trošku države. Teme su fokus grupe. Da li duvan slama srca? Srebrno jezero poslednjih godina ubrzano razvija se i gradi. Turistička sezona počela je 1. maja i to muzičkim festivalom. Aleksandra nam se javlja iz Požarevca. Aleksandra, sutra je već jun. Čuli smo da nas očekuje lepo vreme. Ima li možda kupača? Nema još uvek veliki broj kupača, ali kad god da se zadesite na Srebrnom jezeru, možete videti bar one hrabrije. Verovatno će se to brzo promeniti. Mi smo obišli ovu turističku atrakciju i ugostitelji su spremni. Oni doduše rade cele godine, ali početak glavnog dela sezone očekuju negde polovinom jula, odnosno juna. Iz godine u godinu broj restorana, kafića i apartmana raste, a naravno kao i sve drugo u Braničevskom okrugu, ni to nije moguće bez gastarbajtera. Da pogledamo priču. Više od pola veka prošlo je od kako su prvi meštani iz Braničevskog okruga otišli na privremeni rad u evropske zemlje. Posle mnogo godina rada za tuđi džep, veliki broj njih se osmelio da zarađeni novac uloži u najlepše prirodno dobro koje imaju, Srebrno jezero. Aleksandar Stamatović iz Rama je arhitekta, pa je porodica uložila u njegov master rad i izgradila apartmane na Srebrnom jezeru. Ko hoće da radi, može da nađe mogućnosti ovde da normalno živi sa porodicom, bez odvajanja iz rodnog kraja, da budu gde su rođeni i da tu odrastaju njihova deca. Nova ulaganja od Srebrnog jezera napravila su pravo gradilište. Ipak, prema statistici, ni veliki broj novih smeštanih kapaciteta nije dovoljan za glavni deo sezone.
Očekivanja su velika, očekujemo veliki broj gostiju, s obzirom da je za naredni period već veliki broj soba prodat. Imamo u planu da proširimo sadržaj našeg smeštajnog kapaciteta što se tiče možda nekog zatvorenog bazena, teretane, saune, spa centra. Pored uređenih plaža Srebrnog jezera, turistima su na raspolaganju restoranski bazeni, akvaklub i plovidba Dunavom. Plovidbe brodom organizujemo kako za naše grupe, seminare, kongresni turizam, takođe ih organizujemo i za individualne goste, individualnog tipa. To oni tokom sezone ide dva puta nedeljno, najčešće četvrtkom, subotom. Kapacitet našeg broda za individualne vožnje je oko 300 ljudi. Najčešće plovidbe koje organizujemo to su do Golubačke tvrđave, Ramske tvrđave i ušće reke Pek. Kamperi su možda prvi i najverniji posetioci Srebrnog jezera. Mnogi od njih tu borave svake godine od maja do oktobra, pa se više ni ne smatraju turistima. Oni su za sebe izabrali možda i najlepši deo, ušuškan u borove šume. I jako im je lepo. Funkcionišemo kao jedna porodica. Prosto njima je najvažnija ovde i priroda. Pretpostavljam da se zbog toga i odlučuju za kamp. Imamo dosta i ljudi sa malom decom, prija im eto, jednostavno ovo okruženje. Dosta ljudi ove godine se najavili sa svojim šatorima koji dolaze isto tako sa malom decom. Pored gostiju iz cele Srbije, najbrojniji strani turisti su komšije Rumuni. Ove godine turistička organizacija Velikog Gradišta Lepote Srebrnog jezera predstavila je u Temišvaru i Rešici. Mogu da kažem da su rezultati našeg nastupa već ostvareni, jer samo nedelju dana nakon našeg predstavljanja javile su nam se grupe, pa čak i pojedinci koji su se pozvali na prezentaciju na kojoj su bili prisutni i eto došli i boravili na Srebrnom jezeru. Poslednjih godina Srebrno jezero postalo je i centar za razvoj sportista. Pored košarkaškog kampa Miloša Teodosića planira se i odbojkaški kamp olimpijskog šampiona Slobodana Kovača, koji je poreklom iz Velikog Gradišta. U toku su i radovi na sportskoj hali. Uvek će ljudi da nađu sredstva da finansiraju svoju decu. A deca se dosta bave sportom. Recimo, prošle godine kamp Miloša Teodosića je obučavao oko 1000 dece iz čitave Evrope, iz Rusije, iz Hrvatske, Slovenije, Italije, Grčke, znamo ko je Teodosić u košarci. Ta deca su napravila preko 20.000 pansion dana. Prošle sezone na Srebrnom jezerom ostvareno je 70.000 noćenja. Ove godine očekuju još više. Gradištanci za svoje turiste tokom leta organizuju i brojne manifestacije, kao što su Dani Dunava, Carevčevi dani, Ramski sutoni, Sila Fest i mnoge druge. Oni smatraju da bi broj posetioca bio i mnogo veći kada bi se udružili sa Požarevcem i Golubcem. Da na Srebrnom jezeru spavaju, jedu, kupaju se, u Golubcu da posete tvrđavu, u Kostolcu Viminacijum, a u Požarevcu Ergelu Ljubičevo. Sanja? Hvala mnogo, Aleksandra. Hvala na ovom uključenju, a mi idemo dalje. Nikola Popović nam je u studiju, znači razgovaramo o filmu. Dobar dan, dobro nam došao, Nikola. Bolje vas našao, koji vek. Krenemo od bioskopskog platna, zadrži dah. Zašto zadržavamo dah? Zadrži dah. Pa evo, posle ovih silnih velikih filmova koje smo imali, ovih spektakala koje smo imali premijera prethodne, evo sad da najavim jedan uslovno rečeno manji film. U pitanju francuski film Zadrži dah. Sa jednom ovako intrigantnom pričom o jednoj neobičnoj katastrofi koja zadesi Pariz. Pojavi se jedna tajanstvena magla koja se drži onako pri zemlji, da tako kažem, da opstanu ljudi na višim spratovima, moraju da beže na krovove i tako dalje. Film je prati jedan sad ovako trend koji je očigledno se uspostavlja posle velikog uspeha filma Tiho mesto, koji još uvek je prilično dobro radi na blagajnama, gde je istorija jedna porodica suočena sa vrlo neobičnim i potencijalno smrtonosnim situacijama, mora na neki način da tu situaciju prevaziđe. Praktično, ovakvi filmovi o magli kao nečemu, izvoru nečega strašno, nisu ništa novi, mi pamtim još maglu Carpentera u Izmaglicu, Dara Bontovu i tako dalje. Ali ovo je malo drugačija priča, jedna koja ima malo drugačiju crtu i jedno razrešenje koje je ovako, kako da kažem, opet neuobičajeno za filmove katastrofe te vrste. Tako da, eto, mislim da posle ovih super junaka, zvezdanih ratova i tako dalje, što je bilo aktuelno prethodne tri nedelje, evo sad jedan onako manji film, francuski film,
tako da je listo uzbudljiv, zanimljiv, tako da eto, i to mogu gledalci svakako da pogledaju bioskop. I naša kuća polako se i lagano zagreva, boga mi, za letnju šemu, je li tako? Biće da, mnogo da, serije da. I filmova. E, pa boga mi, ulazimo sad ozbiljno, baš bukvalno od večeras praktično ulazimo u novu šemu. Prvo najavio bih nakratko ovaj seriju Saga o Forsythima, onu legendarnu seriju Saga o Forsythima, koji je jedan uvod u drugačiju koncepciju serijskog programa na prvom, znači na RTS-u 1. Ovo ide u ovom našem standardnom terminu uveče i reprize na drugom. Ali, eto, mislim, Saga o Forsythima ne treba nešto pretredno najavljivati. Druga stvar koja je bitna za gledalce jeste da ćemo imati film praktično svakog dana od 22 časa posle ovih naših emisija dok traju dok još uvijek traje sezona i potom posle domaćih serija, sa tim da naravno ide mundijal, tako da će se tu kombinovati nešto, tako da li svakako najavit ćemo sigurno ovdje u emisiji šta se dešava. Prvi film koji nama kreće, znači večeras u 22, film su italijanski film Subura. U pitanju je mafijaški krimi film koji, mislim, eto, kao Italijani su imaju, kako da kažem, tu tradiciju mafijaškog filma, sa tim da je ovaj film konkretno se mnogo više oslanja na takozvanu novu školu mafijaškog filma koju je, recimo, sa kojim isto Francuzi su napravili nekoliko odličnih dela. U pitanju su mafijaši koji nemaju tako kodeks kao što je ono gledano u Kumu i tako dalje. U pitanju je mafijaš koji gradi, ajde se sa našalim, Rim na vodi, odnosno pokušao da pravi nekakav Las Vegas kockarnice. Tu, međutim, nalazi korumpiranog političara koga ima drži gušaci zbog prostitucije i droge. Međutim, stvari ne idu tako dobro zato što tu postoje i suparničke mafijaške grupe i to se pretvara u jedan rat. Interesantno da je i snimljena i serija, potom snima se stvar još uvek prošle godine započeta, tako da je vrlo, vrlo uspešna. Evo, jedan ovako interesantan, verujem za naše gledalce, vrlo, vrlo zanimljiv film. Kažem, nije to od onih finih umivenih mafijaških filmova, ovdje je mafija zaista prikazana. Ona kao što jeste beskrupulozna kao i političari. Veliki udar nas isto očekuje na program RTS. Veliki udar, da. Sad dobro, to je ipak legendarni film katastrofe. U petak 22, na prvom, Robert Duvall, Tia Leoni u glavnoj ulozi, kometa koja se približava Zemlji i čovečanstvo mora da sedne i da smisli šta će u tome da se nekako odbranimo protiv te svemirske pošasti. Prosto film kao i ovaj atraktivan film katastrofe koji osim ove činjenice koje sam ne spomenuo da se taj problem mora nekako rešiti, ima i taj tu unutrašnju ljudsku priču o tome ko bi se sklonio u skloništa, ko ne, prosto, kako da kažem, čovečanstvo dolazi u susret sa jednom globalnom katastrofom, sa uništenjem dobrim delom te njihovi kao civilizacijski tekovine. Tako da, ovo je legendarni film, tako da to je dobro, pozivim gledalce da ga pogledaju ponovo ili ko nije, svako ko vredi pogledati, je jedan od boljih Voliš ti malo ove filmove, je li tako? Malo i naučne fantastike i malo tih letećih tanjira i svemira. Da, pa dobro, to je kako se zove, mislim, ajde što sam odrastao na tome, ali vidim jednako veliki neki taj revival, kako ste kažem, ponovo postaje aktualno. Jer, kako da kažem, to stvari koje se tiču fantastike i koje se tiču tih filmova katastrofe jesu u stvari atraktivni i zahtevaju, tako da kažem, određenu umešnost u snimanju, zahtevaju vizualne efekte i sve to zajedno onako izgleda impozantno. Mislim, nemaš ti da vidiš u stvarnosti jedan tsunami koji će da oduva nekakav tamo New York ili Los Angeles, ali u filmu možeš i onda ti je tako to interesantno. Ali eto, za suprotno svemu tome, znači da ne bude da imamo samo gromopucačke filmove i tako te stvari, krećemo sa mini ciklusom Humphreya Bogarta. Lepo. Odavno nismo najavljivali ove termine, u stvari, koje su mini maratone vikendom. Bilo je dosta sporta, pa sad je onako bilo to malo više. E, sad je ovako uobličeno. Imat ćemo osam filmova. Humphrey Bogart opet je čovjek koga ne treba na neki poseban način najavljivati. Jedan od najikoničnijih filmskih likova ikad i jedan od najznačajnijih američkih glumaca ikad. Ovdje je akcenat dat na njegov period dok je snimao za Paramount Pictures.
Znači, to su nešto stariji filmovi i možda čak i nešto manje poznati. Znači, u prvom ovom nekom ciklusu bit će filmovi Sahara, približan položaj, to je Dead Reckoning, ako ljudi možda bolje znaju po engleskom nazivu, i Tokyo Joe. Eto, mislim, Humphrey Bogart koji igra u svoje uobičajene likove usamljenika, čovjeka koji radi na svoju ruku. I prosto, eto, mislim da će biti vrlo interesantno da gledalci pogledaju. To će biti ovaj sad vikend, to je subota, u naredne subote i one tamo subote, sve ukupno 9 filmova. Znači, za svakog po nešto. Za svakog po nešto, pa da. Hvala Nikola, najavit ćemo. Za nekoga sve, za tebe sve, čini mi se. Hvala ti. Skoro. Duvan slama srca. To je slogan kampanje na Svetski dan borbe protiv pušenja koji se obeležava danas i u Srbiji. Zašto je sve duvan opasan i šta Svetska zdravstvena organizacija čini kada je reč o kontroli duvanskog dima? O tome je sa doktorkom Žofijom Pustaji, šeficom Kancelarije Svetske zdravstvene organizacije u Beogradu, razgovarala naša Nela Stanković, pa da vidimo šta je rekla. Svetski dan borbe protiv duvanskog dima ukazuje na uticaj duvana na kardiovaskularni sistem. Sa mnom je doktorka Žofija Pustaji, šefica Svetske zdravstvene organizacije u Beogradu. Doktorka, kako duvan ugrožava zdravlje srca i krvnih sudova ljudi u svetu? Duvan dovodi do kardiovaskularnih bolesti kao što su infarkti i moždani udari. Na svetskom nivou godišnje više od 18 miliona smrti je prouzrokovano duvanom. Samo u Srbiji tokom 2016. godine više od 52.000 smrti je prouzrokovano duvanom, što čini više od 50% ukupnog broja smrti. Duvan i izloženost sekundarnom dimu su glavni izazivači kardiovaskularnih bolesti. Ne postoji nizak nivo izloženosti duvanskom dimu, čak i mali nivo izloženosti i pušenje nekoliko cigareta značajno povećava rizik od oboljevanja. Na šta treba da ukaže ovogodišnja kampanja? Slogan ovogodišnje kampanje je Ne slamajte svoje srce. Želimo da skrenemo pažnju ljudi da duvan dovodi ne samo do oboljevanja od raka pluća, već i do oboljevanja od kardiovaskularnih bolesti kao što su infarkt i moždani udar. I želimo da istaknemo da je 4 puta veća verovatnoća da će pušač oboleti od ovih bolesti nego osoba koja ne puši. Koji su ciljevi kampanje? Naš cilj ove godine je da podignemo svest kod stanovništva da nikada nije kasno da se prekine sa pušenjem. Čak samo 15 do 20 minuta nakon završetka pušenja smanjuje se stopa otkucaja srca. Samo nekoliko nedelje nakon napuštanja pušenja poboljšava se cirkulacija, a 10 do 15 godina nakon prestanka sa pušenjem, osobe koje su prestale da puše imaju podjednak rizik od oboljevanja kao i osobe koje nisu pušile. Koje mere preduzima Svetska zdravstvena organizacija kada je reč o kontroli duvanskog dima i pušenja? Svetska zdravstvena organizacija poziva države da se pridržavaju okvirne konvencije za kontrolu duvana ove organizacije. To podrazumeva uvođenje sveobuhvatnih mera za smanjenje izloženosti stanovništva duvanskom dimu. To podrazumeva zabranu pušenja na radnim mestima, na javnim mestima, u restoranima i drugim ugostiteljskim objektima, zabranu reklamiranja duvana i duvanskih proizvoda, povećanje poreza na duvan, lakši pristup službama koje pomažu prilikom napuštanja pušenja. Čuli smo koje mere preduzima Svetska zdravstvena organizacija. Duvan je drugi vodeći faktor rizika za kardiovaskularne bolesti, a prema nekim podacima usmrti više od 7 miliona ljudi u svetu. To je bila naša Nela. Vi ste čuli sve te, naravno, činjenice koje upozoravaju i, naravno, duvanski dim slama srca. A kada je pomislila da joj život stavio previše terete na leđa, jedna naša sugrađanka odlučila je da mu se suprotstavi. Ali na koji način? Pronašla je način da taj teret vedro nosi.
opredelila se za terapeutsku jogu. Kakva je to joga, podsjećam vas u priči Olivere Perkovski. Ovako se danas opušta Snežana Ana nakon 20 godina svakodnevnog bavljenja jogom. Pored veštine, ona širi i optimizam. Želi da ukaže na važnost pozitivnih misli i na jednostavnost pronalaženja sreće i zadovoljstva u sitnicama kojima obiluje svaki dan. Danas mnogi koji ne znaju za ove sve detalje iz mog života, u meni vide jednu vedru i pozitivnu osobu, uvek nasmejanu, kreativnu. Za neke sam podrška, potpora, obrazac lepote života. Teški detalji iz Snežaninog života gotovo da su joj izmakli tlo pod nogama. Problemi nisu bili mali. Pored činjenice da moj suprug i ja već 31 godinu odgajamo savesno ćerku koja ima cerebralnu paralizu i koja je u kolicima, što je zahtevalo naravno 1000 neprospavanih noći, operacija, konzilijuma, putovanja. Samo sam u Englesku putovala 23 puta povodom toga. U moj život je ušla i opaka bolest. Konstatovali su mi invazivni adenokarcinom. I na izgled ispunili su se svi uslovi da sama sebi kažem ne mogu više. Ali nisam odustala. Odabrala sam život, a život mi je tu hrabru odluku vratio pobedom. Početak borbe bio je otkrivanje nove stvari koje bi životu mogla da da dodatni smisao. Za Snežanu je to bila joga. Mogu da kažem da je joga ušla u moj život baš na onoj raskrsnici i u onim godinama kada se čovek zapita zašto je baš njemu povereno toliko breme i ima li smisla ući u koštac sa problemima kada znate unapred da ste osuđeni na neuspeh. Snežana već 15 godina koliko radi kao instruktor joge, terapeutsku jogu prilagođava pojedincu, njegovim telesnim ograničenjima, godinama. Zahvaljujući pomagalima koje se koriste, a to su ciglice, bolsteri, stolice, kaiševi, kanapi, ova joga svakom vežbaču omogućava da telo dovede do savršenog položaja bez obzira na njegova telesna ograničenja. Sa terapeutskom jogom Snežana se upoznala u Indiji. U toj dalekoj zemlji pohađala je preko 20 škola, tražeći znanje, ali i inspiraciju kod vrhunskih učitelja, usavršavajući sebe zbog sebe. Mnogi moji učenici za ovu jogu kažu da je efikasna. Ono što je meni najdraže da kažem, da im joga menja perspektivu gledanja na život i svet, i da im vraća osmeh na licu, čini ih uravnoteženim i vedrim ljudima. Dodatnu inspiraciju i snagu za sreću Snežana pronalazi i u, kako kaže, zalasku sunca, svojoj bašti, slikanju na svili. Svako jutro pogledam ka nebu i zahvalim se na pomoći. Ali zahvalim se i onoj upornoj i vedroj ja koja čuči u dubinama duše i koja je odlučila da na svaku nevolju gleda kao još jedan izazov, a ne kao razlog za predaju. Ta vedrina za koju kaže da svako mora sam da se potrudi i pronađe je u sebi, nju danas čini srećnom i zadovoljnom ženom. U današnjem protezanju mi vam predlažemo kako da sebi pripremite užinu koja će vam potrajati nekoliko dana. Priprema se lako i brzo. Gledanje ovog programa omogućava vam je specijalna bolnica Sveti Vid. Naš gost Dragoslav Jovanović danas za vas priprema zdravu užinu. Evo mi sada pravimo jednu zdravu varijantu koju mogu da ponesu deca u školu, možemo da ponesemo kod nas na posao, da počastite i kolege, zašto da ne. Da. Priprema se vrlo brzo, svega nekoliko sastojaka, a možemo ako uzmemo u obzir u celu tepsiju da imamo 12, tako 12 i možda i za nekoliko dana. Pa može, sad zavisi od nekih potreba, ovo je potpuno jedan proizvod koji
se brzo priprema. Znači, može da se pakuje u te korpice od mafina, a može da se oblikuje, može da se seče u neku tepsiju, pa da se seče. Pa da, može kao projekt. Da. I još jedna stvar ovde koju ću da naglasim, ovaj proizvod koji sada radim, apsolutno nema gluten. I ono što ću ovde da koristim umesto mesa, koristim pšenično meso ili seitan, tako da ću i njega naseckati, dodati i apsolutno ćemo podmiriti sve. Evo, ja ću sada prvo da razbijem i da umutim dva jaja. Ja ću za to vreme da ti ovo otvorim. Da. Evo, ja. Da ne gubimo vreme. Jedan minut. Na toj brzini 4. Ja ti seckam ovo. Da, može. Dovoljno sitno? Ili pa, hoćeš još sitno? Može još, ali nema veze. Pa, ne smeta ništa ni tako, znači sve će se to pojesti. Evo, dodat ćemo čija semenke i kiselu vodu. Već je malo brašna. Kukuruznog. Dodat ćemo ulje. Treba nam malo soli. Malo bibera. Dobro, i prašak za pecu. Da, ali malo, ne puno, zato što je već imamo kiselu vodu, ona će da odradi sve. I ovo ćemo samo malo da promešamo, vrlo kratko. Evo, dodajemo sad i ovo unutra, da se sve ovo sjedini. Hoćemo sada paradajz, papriku? Da, paradajz, papriku, luk. Mi smo nasackali sve za ovo. Jeste. Ovo samo da promešam i ovo može da se, da će još malo brašna. Peče, jel tako? Jeste, ovo ide na pečenje. Jeste vruće, ali ne mogu da odolim. Da ja ipak odjavim emisiju. Slobodno. Evo, ovo, malo vremena dobijemo nešto što je zaista vrlo, vrlo lepo, jednostavno, praktično, a pogledajte same boje. Uskoro stiže zelena paprika, stiže žuta paprika, pored ovog crvenog paradajza i crvene paprike daće još lepši ukus. Prikladno osobama koje imaju problema sa glutenom, jer nema nigde pšeničnog brašna. Gledanje ovog programa omogućila vam je specijalna bolnica Sveti Vid. Zbog novina u procesu vantelesne oplodnje, parovi u Srbiji trebalo bi od juna da mogu da sačuvaju embrione i reproduktivne ćelije o trošku države. Više o tome razgovaramo u našoj fokus grupi. Neplodnost je, kako potvrđuju podaci, medicinsko stanje koje je sve rasprostranjenije u svetu. Samo zemlje u razvoju, ne računajući Kinu, imaju preko 186 miliona parova koji se bore sa sterilitetom. U Srbiji u program van telesne oplodnje ulaze osobe starosti od 28 do 42 godine. Borba sa sterilitetom obično traje od 6 do 10 godina. Ovaj problem podjednako muči i žene i muškarce. U 10% slučajeva sterilitet pogađa oba partnera. Statistički podaci o uspešnosti vantelesne oplodnje kažu da žene koje imaju manje od 40 godina i prođu kroz najviše 3 tretmana vantelesne oplodnje imaju 70% mogućnosti da ostanu trudne. Onima između 39. i 43. godine šanse padaju na 35 do 40%. Iz tog razloga granica za program vantelesne oplodnje u Evropi pomerila se na 47, a u Americi na 55 godina. U postupak vantelesne oplodnje u Srbiji ulazi se nakon završetka zahtevne administrativne procedure. Ona je organizovana u 17 zdravstvenih ustanova, 6 državnih i 11 privatnih. Republički fond za zdravstveno osiguranje finansira 3 pokušaja vantelesne oplodnje.
O tome danas razgovaramo sa Bojanom Kesić iz udruženja Naša Aska. Sa nama je profesor dr. Slavica Đukić-Dejanović, ministar za demografiju i populacijnu politiku Srbije i profesor dr. Aleksandar Stefanović, direktor klinike za ginekologiju i akušerstvo Kliničkog centra Srbije. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Evo tema o kojoj zaista nikada nije malo da se govori i da se priča, pogotovo sada kada se sređuju i ti podzakonski akti. Znamo da je zakon o biomedicinski potpomognutoj oplodnji donet prošle godine. E sada, kažite nam, dokle se stiglo sa bankom reproduktivnih ćelija? Ja. Može. Mi gledamo u vas. Što se tiče vantelesne oplodnje, odnosno preciznije kako mi to zovemo biomedicinski potpomognutog oplođenja, ofanziva traje već nekoliko godina. Šta to znači ofanziva? Dakle, prvo je proširena granica pokušaja sa 40 na 42 godine, zatim je prošireno sa 2 na 3 moguće pokušaje od trošku države, pa pomenuli ste zakon novi koji je usvojen prošle godine, koji otvara niz novih mogućnosti. On prvo precizira koji centri će tačno moći s kakvom opremom i kvalifikacijama da se bave ovom problematikom, a osim toga donosi mnoge novine u skladu sa i evropskim i svetskim standardima. Jedna od tih novina koju ste pomenuli jeste i banka reproduktivnih ćelija. Dakle, po tom novom zakonu biće moguće, što do sada nije bilo moguće, da se poklanjaju, daruju, tako kažem, polne ćelije, i spermatozoidi i jajne ćelije, pa čak i embrioni od onih parova koji imaju, da tako kažem, viška i koji ne žele više da ih koriste za sopstvenu upotrebu, onda će oni moći da daruju to jer će im biti žao da propadne, naravno, i da daju to drugim parovima. Osim toga, bit će moguće i razmena reproduktivnih ćelija sa svetskim centrima, uvoz, izvoz, ukoliko odgovarajući fenotip ne postoji ovde kod nas, moći će da se uveze iz drugih centara u svetu. Dakle, ono što je preduslov za sve to, i to ste pomenuli, je banka reproduktivnih ćelija. Na tome se intenzivno radi. Naravno, to dosta i košta, ali ginekološka klinika u Višegradskoj je bila predviđena već ranijim planovima za sedište ove banke i mi očekujemo da će se narednih meseci ići u realizaciju svega toga. Znači, narednih meseci, ne znamo sada tačno, ne možemo još da kažemo. Još nemamo precizno. Ja ne, moram... Neko je spominjao 15. jun, znači ne. Ne, 15. jun, za jun je pominjeno da će moći da se, se vrši zamrzavanje o trošku Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja. Ja mislim da da. Ja mislim da da. Bilo je i u maju, ali mislim da će juni biti mesec. Mi smo to, da ne bude zabune, i do sada radili. Dakle, zamrzavanje se i do sada radilo, ali o trošku parova. Da, da, o trošku parova, ne o trošku parova. Države razlike. Ti troškovi nisu bili zaista ni mali. Kažite mi, malo pre smo rekli da je pomerena ta granica sa 40 na 42, hoće li biti pomerena više granice? Da li može država, da kažemo, negde više da ulaže? Da li je možda da se granica pomeri ili više pokušaje da bude? Da li možda u tom slučaju može da pomogne? Svako novorođeno dete je toliko dragoceno zbog podatka da nas ima sve manje i neću vas zamarati statistikom, ali da bismo se obnovili u brojnom statusu koji sada imamo, trebalo bi da žene u fertilnom periodu, dakle potencijalne majke, 11% njih ima jedno dete, 44% dvoje dece, 45% troje dece, nažalost 10% brakova, odnosno parova, ima problem steriliteta. Među njima je zaista značajan broj onih kojima je jedini način da se ostvare kao roditelji upravo biomedicinski potpomognuta oplodnja. I ono što bih ja htjela da najavim, u drugoj polovini juna će se ići na izmene i dopune različitih zakonskih akata, uključujući i taj sjajni zakon o biomedicinski potpomognutoj oplodnji, gde ćemo zapravo predvideti mogućnost da oni roditelji koji su se ostvarili kao roditelji na ovaj način mogu ponovo krenuti o trošku države sa 3 pokušaja do 42. godine majke. Dakle, da ti mališani dobiju vatu ili sejku i da im se da ta mogućnost, jer su oni u dosta dobrom potencijalu da će zaista kod njih uspeti, kako to volimo mi da kažemo, sam postupak biomedicinski potpomognute oplodnje, koji je naravno skopčan sa popriličnim obavezama partnera, sa velikim angažmanom stručnjaka, sa finansijskim sredstvima. Tako da je to novina, a ono što koristim i ovu priliku da pozovem jedinice lokalne samouprave, dakle,
gradove, opštine koji će aplikovati za nepovratna sredstva za biomedicinski, ne samo biomedicinski potpomognutu oplodnju, nego uopšte za jačanje pronatalitetnih mera, da u svoje programe uvrste možda četvrti pokušaj i eventualno da razmišljaju o pomeranju granice. Evo, Bojana, često smo razgovarali o ovoj temi. Da li se u odnosu na neke ranije godine promenilo nešto kada reč o tome da parovi slobodno pričaju o svom problemu? Mi se trudimo da se nešto promeni. Već 2,5 godine koliko udruženje žena naša ASKA postoji, zaista se trudimo da im objasnimo da moraju da govore o tome, ne samo sa možda mamama ili među sobom, nego moraju i glasnije da kažu, jer možda neko u njihovom okruženju može da ih uputi na neku pomoć. A ako i nemaju nekog u okruženju ko može da ih uputi, mi smo tu kao udruženje žena naša ASKA i kao portal aska.rs. Nama uvek mogu da se obrate, mogu i anonimno ako im je tako lakše, mi ćemo ih uputiti na stručnjake, jer zaista deo našeg šireg tima jesu stručnjaci koji mogu da im pomognu. I mi negde evo pratimo tu situaciju, kažem već skoro 2,5 godine, i kroz različite akcije se borimo za reproduktivno zdravlje žena, za to da partneri među sobom govore i o abortusu, da govore i o kontracepciji, ali i da govore o tome ako imaju problem sa začećem i da znaju gde treba da se obrate. Upravo zbog toga mi organizujemo sutra 1. juna na Svetski dan dece zanimljivu tribinu o vantelesnoj oplodnji pod nazivom Svetski dan dece za zdravije i brojnije potomstvo. Malo pre ste rekli, dakle, moći će o trošku države da se zamrznu i jajne ćelije. Gde se do sada to mogli činiti i raditi u našim ustanovama? I da li je, na primjer, neko od lekara bio dužan da kaže da postoji ta mogućnost kada dođe žena? Radilo se tamo gde su postali tehnički uslovi i gde su postali kapaciteti za to. To nisu bile sve ustanove u Srbiji koje se bave ovim problemom, odnosno biomedicinski potpomognutim oplođenjem, ali nadamo se i mislim da su sada opremljeni i da će ovim sada početkom da se sve to finansira o trošku fonda moći u svim državnim ustanovama da se zamrzavaju i jajne ćelije i spermatozoidi i embrioni. Dakle, i to. Osim toga, to je šansa i za neke ljude koji bole od neke bolesti, nažalost, i maligne bolesti, a do tad nisu stvarili potomstvo, da se zamrznu čak i tkiva testisa, tkiva jajnika, pa jednoga dana da upotrebe ta tkiva. Inače, zamrzavanje je izrazito bitno sa više aspekata. Dakle, vi imate u jednom ciklusu, da tako kažem, nekada se dobije jako puno i ćelija, nekad jako puno embriona, naravno ne mogu se svi embrioni vratiti. Onda ti embrioni koji su dobijeni se zamrzavaju i ostaju za sledeći put. Pošto je jedan od faktora neuspeha u vantelesnoj oplodnji i stres, u ovakvim situacijama parovi se na prilično veliki način lišavaju stresa. Zašto? Zato što znaju da imaju još šanse. Recimo, dobili su 5-6 embriona, vrati se 2 i u tom ciklusu oni ne strepe da li će taj postupak uspeti, nego su delimično i relaksirani, znaju da imaju još prilika da ti zamrznuti embrioni mogu da se koriste u kasnijim ciklusima. Osim toga, na ovaj način smanjuje se broj blizanačkih trudnoća i trojki, da tako kažem, kao trudnoća visokog rizika. Zašto? Zato što vi niste pod opterećenjem da morate vratiti 2 ili 3 embriona u matricu, nego možete nekada 1 po 1 i na taj način smanjuje se i broj rizičnih trudnoća. Ono što statistike još kažu i literatura je da brzo zamrzavanje, takozvana vitrifikacija koja se sprovodi već duže vremena i kod nas na Klinici za ginekologiju i akušerstvo Kliničkog centra Srbije, ima izuzetno dobru uspešnost, čak do 70% obične, da tako kažem, van telesne, imaju 40 i nešto, pa nešto niže. Međutim, iz zamrznutih embriona uspešnost je znatno čak i veće. Malo pre smo govorili, dakle, da će i oni parovi koji su dobili prvo dete vantelesnom oplodnjom moći to da učine i za drugo dete. A šta je, na primjer, sa onim supružnicima koji su u prvom braku prirodnim putem dobili dete,
na primjer, supruga se razvela, sada je u drugom braku i ne može da ostvari, da kažemo, prirodnim putem da dobije dete. Da li će ona moći da uđe u taj proces on telesno oplodnje troška države? Parovi koji prvi put pokušavaju da se ostvare kao roditelji su nosioci ovog prava, što znači odnosi se pravo i na njih, naravno. A kada su u pitanju finansijske donacije, koje nisu sada tema, ali koje idu da bi se standard novorođene dece popravio ili obezbedio bar neki optimalan, onda je majka nosilac. Dakle, broj dece koji majka ima, nezavisno od toga o kom braku se radi, koliko majka ima dece, toliko ima puta pravo da ostvari i za drugo, i za treće, i za četvrto dete, jer je limit četvrto dete zbog poznatog stava Svetske zdravstvene organizacije da trudnoće posle četvrtog puta štete zdravlju majke i ploda deteta i zbog toga smo uzeli prosto jedan stručni standard kao limit. Kako ove najavljene banke i o čemu smo pričali na samom početku, kako će se to zakonski rešiti i kojim podzakonskim aktima da ne bude, na primjer, neki zloupotreba? Ko će moći da donira, ko će moći da uzima? Jajne ćelije, spermatozoide, ali naravno embrion. Znate, sva pitanja o kojima mi danas pričamo su sa različitih aspekata poprilično složena. Stručni je čak dosta jasan i jednostavan, ali formalno-pravni i etički aspekti su tu zaista takvi da pravna medicina mora vrlo ući u problematiku i dati najoptimalnije rešenja. Mi imamo zaista iskustava iz paralelnih zakonodavstava zemalja koje su pre svega u Evropskoj uniji rešile ove probleme i sigurno da će se koristiti i nešto od takvih iskustava, ali ovde etičari, pravnici, ginekolozi, biohemičari, dakle, medicinari različitih profila imaju mnogo, mnogo posla da bi posao bio valjan. Jer onaj koji je eventualno donor i hoće da donira embrion ili jajnu ćeliju ili spermatozoid, pitanje je, etičko je pitanje, šta ako on u momentu kada se donacija treba već da obavi, od toga odustane. Prema tome moraju se predvideti, to su zaista drame, sudbinski bitne i za donora i za onog ko bi primio donatorstvo. Tako da mislim da će nam biti potrebno malo vremena da se sve to usaglasi i mislim da podzakonski akti moraju biti takvi da apsolutno budu sadržaji eliminisani mogućnosti bilo kakve zloupotrebe. Što znači, stručnjaci će najjednostavnije uraditi posao zamrzavanja ili uraditi taj stručni medicinski deo posla. On je poprilično razrađen i mi imamo izvanredne kapacitete, ali kad razgovarate o etičkom problemu, vi morate uzeti kulturološki obrazac našeg naroda, koji čak i unutar Srbije nije isti kada su u pitanju ove teme. Malo se razlikuju stavovi u većim gradovima, ljudi različitih životnih doba, različitog stepena obrazovanja, različitih socijalnih sredina, vrlo različito na sve to gledaju i to se sve mora uzeti u obzir. Bojana, koliko je važno da se ovakve tribine održavaju, kao što je sutra, naravno, da se pobudi ta svest. I možda sada i tebe da pitam ovde, sve ovo o čemu govorimo, ako sami finansiramo, mnogo košta zaista taj proces vantelesne oplodnje. Šta će se to sutra desiti? Ponovit ću još jednom. Sutra je Svetski dan dece i zaista smo mi ispred udruženja Naša Aska želeli da ga obeležimo na poseban način. Kao što sam rekla, mnogo je važna priča na ovu temu, tako da ćemo mi sutra pružiti tu mogućnost ovoga puta za nešto više od 50 parova da se pre svega upoznaju i sa profesorkom i sa profesorom i sa ostalim stručnicima koji se bave ovom temom, koji će govoriti na tribini, a to su doktorka Mima Fazlagić, koja je ginekolog i članica takođe udruženja Naša Aska. Imaćemo gosta iz Grčke, iz Soluna, doktor Mihalis Kiriakidis, a tu će biti i doktorka Danka Grudić ispred specijalne bolnice Jevremova. Upravo, kao što si rekla, sve ovo mnogo košta. Ima onih koji imaju tu sreću da dobiju povlastice od države, da pokušaju na račun države tri puta, ali ima i onih koji, nažalost, ne mogu da uđu u tu priču, onda oni moraju da razmišljaju o finansijskim sredstvima. Mi ćemo sutra nagraditi jedan najsrećniji par koji bude učesnik na tribini. Zapravo, specijalna bolnica Jevremova, koja je članica Medigroup, obezbedila je jedan ceo stimulisani proces zajedno sa svim lekovima koji se u procesu koriste i poklonit će najsrećnijem paru koji bude sutra. Ono što moram da kažem, interesovanje za tribinu je zaista bilo veliko, jer to nije specifična konferencija za novinare da će prisustvovati mediji, nego smo zaista hteli ljude kojima je ova tema od životnog značaja da spojimo sa ljudima
ljudima iz struke da mogu direktno da im postave pitanja i razmene informacije sa njima. Interesovanje je bilo veliko. Morali smo da suzimo na nešto više od 50 parova. Moći će da dođu ljudi samo koji su se prijavili preko portala aska.rs da ne bi bilo gužve i da bi, da kažem, imali neke kontrolisane uslove s obzirom na to da imamo i vrednu nagradu. Ovoga puta za one koji su se prijavili, broj je već popunjen, a nadamo se da ćemo dobiti podršku i da ćemo i u narednom periodu organizovati ovakve tribine sa zanimljivim poklonima i generalno mislim da njima svaka reč je i prava smernica, dobar poklon i stimulacija da nastave dalje, jer u toj borbi mislim da je negde podrška najvažnija, a ovako šaljemo poruku da i mi kao nevladine organizacije, ali i država stojimo iza njih i da ćemo im pomoći na sve moguće načine. Da li je problem što parovi možda i kasnije dođu kod vas i suoče se sa problemom koji imaju? Mi smo svedoci i ovde u Srbiji, ali ne samo u Srbiji, jedne epidemije infertiliteta, da tako kažem. Praktično svake godine, sigurno i profesorka ima tačne podatke, svake godine imamo sve veći broj parova u Srbiji sa problemom infertiliteta. Zašto je to tako? Odloženo materinstvo u prvom redu tome doprinosi. Majke su sve sa prvim detetom sve starije i starije, onda su tu već i rizične trudnoće, pridružene bolesti, nemogućnost da spontano ta trudnoća nastane i tako dalje, a i način života, urbanizam, sve tome doprinao. Stres je jedan od veoma važnih faktora u infertilitetu. Tako da sa te strane imamo jedan ogroman broj parova kojima je ova pomoć neophodna. Naravno i tokom prethodnih godina ojačavaju se i kadrovski kapaciteti. Mi imamo sad 6 državnih ustanova. Kragujevac se uključio najskorije, da tako kažem, pored 5 dotadašnjih. Sad se planira i Subotica da se uključi u ovaj sistem, tako da imamo sve više stručnjaka koji se time bave i sve više institucija. Ono što smo i pričali na početku i u vezi sa bankom, ja moram da kažem da i neke zemlje u regionu, pa i naši susedi koji su i članovi Evropske unije, nemaju banke reproduktivnih ćelija. Nemaju zato što je to upravo problem o kome i profesor Kadijanović pričala, znači zakoni i podzakonska akta su izuzetno složena, moraju biti izuzetno precizna, a ne samo to, nego i ulaganje u ovakvu banku je veliko. To košta nekoliko miliona evra, izgradnja i stručnjaci koji će tu da rade i sve to. Dakle, to je samo ovaj projekat osnivanja ove banke u Srbiji. Jeste samo još jedan dokaz koliko država Srbija, koliko Ministarstvo zdravlja i koliko je ministarstvo koje vodi profesor Kadijanović vodi računa o našoj populacionoj politici i o tim nekim pronatalitetnim merama za koje se eto tako borimo iz svojih snage u posljednje vreme. Znači za nekoliko meseci možemo da očekujemo da imamo ovo o čemu smo govorili, da pomognemo svim onim parovima. Prema proceni ima ih nešto oko 350-400 hiljada, je li tako? Preko 300 hiljada parova ima problem steriliteta. Neki podaci kažu da je to nekde oko 400 hiljada. Mi smo u prošloj godini imali 3.500 biomedicinski potpomognutih oplodnji samih postupaka. U prva tri meseca ove godine 886. Znate, tu smo pokazali kao država da je zaista nama bitno rođenje svake bebe. S jedne strane imate Republički fond za zdravstveno osiguranje sklapa ugovore sa 6 državnih institucija, ali i sa velikim brojem privatnih institucija. Potpuno su izjednačeni uslovi što se države tiče u tom pogledu. Nama je tu zaista bitan komfor parova i ono na što bih htela da ukažem, mi još uvijek imamo nekako stigmatizaciju kada je u pitanju par, stigmatizaciju žene, kada je u pitanju par koji ne može imati decu. Dakle, obično se kaže ne može da rodi, nije joj uspelo. Tako da mislim da je ta psihološka potpora tim parovima jako važna i u tom smislu mislim da ćemo ići korak napred da uz izvanredne stručnjake koje imamo koji rade u postupcima biomedicinski potpomognute oplodnje, negdje ta psihološka podrška bude važna, nevladin sektor se uključi, Aska da se bori protiv Vuka i tako dalje. I da pomognemo. Hvala vam što ste govorili za emisiju Tako stoje stvari tema.
temama gde ovde ne završavamo, nego nastavljamo narednih meseci. Hvala još jednom. Hvala vam. A pred sam kraj emisije mi vas podsjećamo na duet Živke Milošević i Jelene Aleksić, koji je sasvim slučajno nastao 1960. godine. Pevale su zajedno 30 godina, uglavnom narodne pesme, pogodne za dvoglasno pevanje. Da se podsjetimo. Gledali ste Tako stoje stvari, ostanite dalje uz nas. Sutra sa vama, Nataša. Uživajte u današnjem danu.